Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal televizije InfoPuls, vreme je za emisiju Puls grada. U današnjoj emisiji pričat ćemo o parking servisu, o javnom komunalnom preduzeću parking servisu, o aktivnostima tog preduzeća. Zadovoljstvo mi je da pozdravim direktora ovog preduzeća, Marijan Stanković. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje našo. Kada govorimo o parking servisu, građane naše, Boga mi, sve interesuje. Međutim, mi ćemo krenuti bukvalno od ove poslednje novine koju ste već najavili, o kojoj se priča, ali o kojoj se opet ne zna puno. Građani naši nagađaju šta će to biti kada se pomene pauk, video pauk, kakav će to pauk biti, kako će oni moći sad da se parkiraju, kako će se sve to regulisati i šta će zapravo u tom parking prostoru taj video pauk doneti? Pa ovako, odmah na početku da nekako razjasnimo, jer ja mislim zadnjih 5-6 meseci govori se o videopauku, govori se o oku Sokolovom koje trenutno radi na teritoriji grada Beograda. To su sasvim dva različita pojma, dva različita vozila, dve različite službe koje rade, kako se zove, to neko snimanje nepropisno parkiranih vozila. Postoji šansa i to velika šansa da i Vranje tokom sledeće godine dobije jedno ili dva vozila po principu oko Sokolovo, kao što je to trenutno u Beogradu. Vi ste bili, samo da vas prekinem, na toj prezentaciji tog sistema oko Sokolovo. Vi još 9 gradova predstavljeno je. Pozvani su uglavnom gradovi koji imaju već razvijen taj neki sistem ne automatskog prepoznavanja vozila, nego saradnju sa provajderima, znači ono SMS plaćanje, onda preduzeća koja već, znači u svom sistemu imaju tu neku osnovu koja će da sutradan bude potrebna da bi se to, taj projekat realizovao. Bio sam tamo sa načelnikom komunalne policije i iz tog razgovora, znači najverovatnije će da taj posao vuče komunalna policija. Da li će ona da se zove komunalna policija kao do sada što je u Vranju ili komunalna milicija kao što je to definisano u uredbama i odlukama grada Beograda, to ćemo da vidimo, znači u narednom periodu. Ipak ti akti treba da se prilagode, treba da se izmene, da se donesu novi, da se to usaglasi sa tim procesom koji je potreban da se eto to neko vozilo od trenutka uočavanja, pa registrovanje u sistemu i onda do tog nekog uklanjanja ili kažnjavanja saobraćajnim prekršajem ili tako nešto. To ćemo tek da vidimo. Po mom saznanju, znači već grad Vranje je preko sistema GIS već neke pripreme uradio. To mora da se definiše i dalje da se razvije taj sistem. Samo eto da još to kažem, da bi automobil ili oko Sokolovo, znači taj projekat, sistem, mogao kod nas da primeti neko i uoči neko vozilo koje je nepropisno parkirano, baš u tom GIS sistemu treba da postoji geometrijski određeno, znači preko GPS-a, koje je to parking mesto. Znači nije dovoljno samo one 2, 3 ili 4 bele linije gde je obeleženo parking mesto, nego to treba da se i onako preko satelita vidi i da se to prepozna preko GPS koordinata na terenu. Sada da se vratimo na ovaj projekat koji vuče parking servis Vranje. To je video pauk, već par godina unazad mi pokušavamo da to uvedemo. Imamo po nekim odlukama, znači mogućnosti takvog rada sa takvim vozilom. I došli smo do toga da u narednih 10 dana, eto, očekujem da se sve to, cela ta priča kompletira, da se završe ti ugovori, pregovori, da se instalira sistem i kod nas i u saobraćajnoj policiji i da mi krenemo sa radom tog, da kažem, projekta Video Pauk. Video Pauk ništa drugo nije, to je opet ono naše vozilo. Postojeće vozilo. Imamo stari, imamo novi Pauk.
Imamo rukovodce koji rade na tim vozilima. Razlika do sada je, razlika u odnosu na dosadašnji rad bi bila samo što saobraćajni policajac ne bi bio u tom vozilu, nego bi se saobraćajni policajac nalazio u nekoj kancelariji, u kancelariji policije, ili kao što smo mi još prošle godine izvršili tu neku pripremu gdje nam je portirnica na carinskom terminalu, imamo kancelariju koja je bila predviđena baš za tu video sobu. Međutim, u razgovoru sa načelnikom policije i načelnikom saobraćajne policije, njihovo mišljenje je da taj čovjek koji će da bude pored kompjutera i da obrađuje, znači, te podatke koje mi šaljemo sa terena, da se ta kancelarija ipak nalazi u prostorijima saobraćajne policije koja se trenutno nalazi u upravnoj zgradi Jumko. Tako da, eto, nabavili smo opremu, to je štampač, kompjuter sa svim onim potrebnim hardverom. Softver instalira kuća sa kojom imamo ugovor o poslovno tehničkoj saradnji, to je Parking Servis Niš. Daje nam tu neku prilagođenu aplikaciju preko koje će da se sve to radi, ta veza između pauk vozila na terenu i video sobe koja je u saobraćajnoj policiji. I princip bi bio nekako sljedeći. Rukovodci pauk vozilom idu, obilaze ulice u gradu. Onog trenutka kad primete sumnjivo ili onako baš upečatljivo nepravilno parkirano vozilo, zaustavljaju se svojim aparatima, znači rade 4, 5, 6 fotografija. Preko ove aplikacije, kako se zove, šalju saobraćajnom policajcu koji gleda na monitoru, znači, sve te slike. U toku pregleda on odmah uočava da li je to vozilo ispravno ili neispravno parkirano. Pritiskom na dugme odobrava uklanjanje ili ne odobrava uklanjanje. Znači, to će automatski sve u tom trenutku da... Ceo taj postupak je neki 3-4 minuta. Informacija ako je vozilo nepropisno parkirano, treba da se ukloni, povratno stiže, je li tako? Stiže u pauk vozilo gdje se nalazi mobilni štampač. Štampa se, eto, tako nekog formata B5, ja mislim da je nalog za uklanjanje. To se postavlja na vetrobranskom staklu, slika se još par fotografija i posle 60 sekundi, minut je potreban da taj nalog stoji na brisaču, da tako kažem, da mi to vozilo uklonimo. Dakle, to će bukvalno za veoma kratko vreme da se reši i da se dođe do toga da li je vozilo propisno ili nepropisno parkirano. Ili ima taj sistem već u nekim drugim gradovima ste razgovarali. Šta je on pozitivno doneo za određeni grad? Pa evo kako, taj sistem već ne znam koliko godina funkcioniše u Nišu. Oni imaju 4 pauka, svi su povezani preko video aplikacije te. Znači, pored toga što radi klasično uklanjanje, ono sa terena, da saobraćajna policija koja je na terenu daje te informacije i naloge za uklanjanje, oni radi i preko video pauka, znači preko tog policajca koji je u video sobi, i mislim da je dnevno uklanjanje u Nišu negde oko 48 vozila. Beograd već ima malo veći broj procenat tih uklonjenih vozila. Kod nas je to i dalje na nekom nezavidnom nivou, mada zadnjih par mjeseci imamo eto te neke pozitivne informacije sa terena da je povećan broj uklonjenih vozila, da su neke ulice onako, kako bi policajci rekli, štićene što se tiče saobraćaja i nepropisnog parkiranja. Imamo tu famoznu glavnu ulicu koja je u tom nekom periodu od 11 do 16 sati popodne baš zakrčena. Imamo Kosovsku ulicu koja izjutra oko 15 do 7 prilikom odlaska zaposlenih na posao Geoks i Ditre je isto opterećena. U 16 sati popodne prosto je nemoguće, od 15 i 20 pa do 16 sati, prosto je nemoguće proći Kosovskom ulicom, naročito u delu, ajde, početak Kosovske ulice, zbog onih nekih lokala, prodavnica. Dovoljno je da jedno vozilo, znači, stane sa strane da blokira jednu
kolovoznu traku. I onda imamo zastoj koji može da se slovano kaže neki kilometar, kilometar i pol, gde ljudi su u nemogućnosti da prođu, da sa posla stignu kući, da obave neke posle za koje su planirali. Tako da, eto, mislim da ćemo da baš ti prvi poslovi koji će da budu dati tom, da kažem, projektu Video Pauk, to je rašišćavanje ovih invalidskih parkih mesta, posebno obeleženih parkih mesta za invalide. Tu je isto primećen veliki broj građana nesavesnih. To sam htela isto da vas pitam, koliko smo mi savesni i koliko poštojemo ta mesta za invalide? Pa evo... Ili kada ne bude drugog mesta, ipak se tu parkiramo? Upravo tako, mada iz iskustva kažem i kada ima slobodnih parking mesta, ti neki vozači parkiraju se baš na invalidsko parking mesto iz tog razloga, jer mi tamo nemamo pravo da napišemo kaznu za parkiranje, odnosno da izdamo tu neku posebnu kartu. Tako da, eto, taj video pauk prvo što će da pomeni, ako se ja pitam za to, da prvo raščistimo ta invalidska parking mesta, onda da te neke udarne lokacije u gradu isto oslobodimo onih parkiranih vozila. Mi smo takvi ljudi koji jednostavno, ako smo krenuli u neku prodavnicu, mi treba da parkiramo na par metara. Ili ako može baš ispred prodavnice. Da. To je, mislim, ono što upravo... ja ne znam šta na taj način dokazimo. Da li da smo mi toliko jaki da možemo da imamo mimo zakona da radimo neke stvari. Da li, naprimjer, moja neka... Ajde, da uzmem primjer za sebe. Da li, ako sam ja direktor parking servisa, ja mogu da parkiram gde hoću. I onda, eto, pauk je moj, on neće da diže moja kola, onda ovi kontrolori neće da uočavaju moj auto. Zbog saradnje sa saobraćajnom policijom, policajci isto neće da me sankcionišu. Ne. Baš mi treba da damo primer kako treba da se ponaša. Ja sam rekao, evo i u razgovoru i sa načelnicima saobraćajne policije i komunalne inspekcije i komunalne policije, u razgovoru sa saobraćajcima na terenu, ako vidite da sam napravio neki prekršaj saobraćajni, slobodno vi mene zaustavite, kaznite, nikakav problem nije. Neka mi to bude nauk za sledeći put da se ne ponašam tako bahato. I stvarno izbegavam, znači, takve sporne situacije, jer ipak mi smo tu na udaru i medija i ljudi. Naravno, vi treba da poslužite kao primjer, pa tamo posla, ako se vi tako parkirate, onda šta je ostalo za sve nas? I onda mi razmišljamo, pa ako on može, možemo i mi da vidimo da li će ovaj video pauk njegovo vozilo da ukloni. Ono što mnogo interesuje naše sugrađane, kada će to zaživeti, kada treba više da obrate pažnju? Pa ovako, mi to planiramo za neki desetak dana, kao malo pre što sam rekao, da sve to povežemo. A hoće odmah biti kažnjavanja? Ne. Predlog je neki, barem eto iz parking servisa, da mi nekih 15 dana idemo kao neko to neko preventivno. Sa opomenama nekim ovako? U početku novi pauk koji ima mogućnost pet osoba da poveze. Mi ćemo i neke saobraćajne inženjere i neke ljudi iz firme da dodatno angažujemo. Naprimjer, vidimo da je to neko nepravilno parkiranje u veći broj tih vozila. Zaustavimo pauk vozilo, izađemo, upozorimo ljude da je već počelo sa radom. Znači, eto taj video pauk ili nije to nadzor. Da ne bude posle, nisu bili upoznati i odmah je krenulo sa kažnjavanjem i uklanjanjem vozila. Baš tako, da idemo onda sa obaveštavanjem preko medija, da uradimo neke pamflete, da uradimo neke akcije, da tako ljudi, oni kontrolori koji su na ulici, da upozoravaju ljude, kad primete i oni da je neko, eto, malo izbegao to neko obeleženo parking mesto, pa parkirao tamo gde bi trebao pauk da ga podigne, da upozori. 15 dana, mesec dana, vidjet ćemo kako će to da profunkcioniše i posle toga, ajde da se nekako narodski izrazim, ni po babi, ni po stričevima, nego po zakonu onako. Kako i treba. To će biti veća odgovornost na sam parking servis, obzirom da sa vama neće biti u vozilu saobraćajni policajac, već prosto ćete vi, odnosno sa tim pauk vozilom,
redom, od vozila do vozila. Da, pa znate, posle 4 godine rada i ja mislim da sam bar 100 puta rekao način na koji se uklanjaju vozila, da parking servis je samo pružao uslugu uklanjanja, a da nalog za uklanjanje daje saobraćajna policija. Znači, taj saobraćajni policajac koji je u pauku, on daje nalog nama da mi uklonimo to vozilo. Mi ne možemo da dođemo da kažemo, ovo ćemo da uklonimo, ovo nećemo. Sada, da malo pričamo najotvoreniji. Ne kažem da to nije bilo u prošlosti. Ne kažem da je ovde sve bilo čisto i idealno, da smo mi svako vozilo uklonili. Uvek je tu neki rođak, prijatelj ili... Bilo je zaštićenih, pa i ovi koji rade. To se normalno podrazumeva. Da, i neki moj stav i do sada, ja opet javno ponavljam. Neka neko sa dokazima dođe da je moj čovek izbegao da podigne vozilo, ili kontrolor koji je na ulici da nije kaznio nekoga, da nije napisao posebnu preplatnu kartu, neka dođe kod mene, neka da uradimo jedan zapisnik gde on kaže da će u slučaju sudskog procesa da se taj čovjek pojavi na sudu i da potvrdi da je inkasant ili rukovodac pauk vozilom napravio taj prekršaj. Istog trenutka taj čovjek je suspendovan do okončanja procesa. Mi imamo nekih 5-6 čoveka koji su izgubili posao, zadnjih mesec dana dvojica su izgubila posao, baš zbog te bahatosti. On sad neće da radi, to su njegovi ljudi, to su njegovi prijatelji, ne može neko da dođe... Pa mi uvek imamo nekog prijatelja i ako tako posmatramo, onda ne bi trebalo ništa ni da radimo. Jer uvek neko nekog pozna, ovo je ipak mali grad. Pa jeste, i ja znam da se sve to lomi na leđima parking servisa ili, ajde da ne kažem, da li su to moje leđe ili mojih saradnika najbližih, ali eto, ne može neko da dođe na posao, da prima platu za taj posao, a da ga ne obavlja kako treba. Opet dolazimo do onog vašeg narodski rečeno, ni po babi, ni po stričevima. To je ono kako bi trebalo da se radi u nekom budućem periodu. I eto da kažem, da sada iz tih kombinacija, po znacima navoda, da me ljudi pogrešno ne shvate, mi uklanjamo faktor saobraćajne policije. Znači, sada smo mi odgovorni. Ako ima propusta na radu, ja znam da će to da bude kod mene prezentovano i da ja odlučim šta ću sa tim ljudima. Ne mogu ja da kažem načelniku saobraćajne policije, taj čovek koji je bio na terenu, tvoj, ne radi posao kako treba. Nije hteo da kazni ovo vozilo. Da, znam da će odmah kontra da bude, pa ni tvoji nisu hteli. Ovako, ako ima nekih propusta na terenu, moji ljudi su krivi, ja ću da sankcionišem to što treba. Znači, kao što sam rekla, isključivo odgovornost pada na sam parking servis. Htela sam da, već kad pričam o tom nekom parkiranju, često je pitanje, pričam sad o glavnoj ulici Kralja Stefana Prvovenčanog. I sada, mi smo se tu svi ranije parkirali onako koso. Međutim, kako su parking mesta drugačije obeležena, trebalo bi svi da se parkiraju i da ispoštuju... Pobožno parkiranje, da. Međutim, dešava se da se tu i dalje koso parkiraju kako bi više vozila stala. Da li u tom slučaju vaši inkasanti, odnosno radnici na terenu, mogu da napišu kaznu ili, što je još gore, da se vozilo ukloni sa tih parking mesta? To su me ljudi pitali i obećala sam da ću vas to pitati. Da. Po zakonu o saobraćaju, kako da kažem već, i pravilima mirujućeg saobraćaja, znači svako vozilo koje ima zauzeće prostora van obeleženog parking mesta, automatski bi trebalo da se sankcioniše i ukloni. To koso parkiranje u odnosu na podužno obeležena parking mesta, imali smo prošle godine akciju zajedničku sa komunalnom policijom. Nedelju dana je trajala ta akcija i ja mislim da smo tad baš doveli u red tu glavnu ulicu. Međutim, posle toga su ustale te sankcije, sankcionisanje takvih vozača i imamo opet situaciju kao što je bilo i pre. Znači, to neko parkiranje po 45 stepeni. Nije to volja parking servisa da duplira ta parking mesta, nego jednostavno sami vozači krenu. Dok prvi parkira tako, onda ide sledeći pa sledeći. I onda imamo situaciju da
između dva koso parkirana vozila, ako je neko vozilo ispravno parkirano, ono uopšte ne može da izađe. Sam taj razlog da ispravno parkirano vozilo ne može da napusti parking mesto, daje mogućnost saobraćajnoj policiji da da nalog za uklanjanje i ispred i iza nepropisno parkiranog vozila. Hiljadu puta sam ja pomenuo, da kažem, neko moje iskustvo iz Zaječara. Znači, to je pre, da kažem, nekih 10 godina. Ako ima neko zauzeće, znači, bela linija ispred, bela linija iza, ako vozilo parkirano prelazi ili napred ili iza ili pozadi ovu liniju, dolazi pauk i uklanja takvo vozilo. To kod nas nije slučaj ovde. Znači, tamo sad je baš rigorozno. Da. Pre neko veče, ajde, pre 4-5 dana, ajde, to da nazovem da je neka anegdota, da kažem, sa terena. Znači, prolazim sa suprugom, šetamo se Beogradskom ulicom, odjedan puta parkira se, ja mislim da je Mercedes nemačke tablice, izlazi supruga, izlaze dvoje dece i čovjek kreće da se uparkira između dva vozila. Dok on nije postavio auto između prednje i zadnje i one bočne linije, nije stalo. Znači, to je znači puta ta njihova manevar, kultura. Ja kažem, evo šta je, da kažem, kultura od ozgo. Tako je. Jer on zna, u stvari, ne zna on da li se ovde sankcioniše ako pređe prednju ili zadnju liniju i napravi zauzeće drugog parking mesta. Na par metara odatle naš čovjek, nakoso parkiran, sedi onako i sad sluša moj komentar koji ja komentarišem sa suprugom i gleda onog čovjeka i čini mi se da se u sebi krsti. Kaže, ej čovječe, šta radiš, što trošiš gorivo toliko? Pola sata se tu parkira. Uparkirala se pola sata. Kao ono, hvatiš prečku i tu si. Da, to je ta neka razlika, da kažem, gore. Ali izgleda, mi smo takvi ljudi da sve dok se neko ne udari po džepu, ne, mi smo takvi ljudi, dok to traje, dok su te akcije, mi poštujemo. Kad prestane to kažnjavanje, opet teramo po sobe, opet onako kako smo. Mi smo neposredno i pre nego da krene ova emisija naša, pričali o tom nekom, sad grubo rečeno, saobraćenom haosu, o tim zauzećima. Kako mislite da ne u nekom narednom periodu rešimo taj problem parkiranja? Jer zaista je sve više vozila, čini mi se, sve manje parking mesta, pa čak i ove garaže o kojima smo i ranije stalno pričali, desi se da i one budu prepune. Da. Pa evo ovako, na teritoriji grada Vranja ima 33 oko. Znači, oko 33.000 registrovanih vozila. Mi u samom gradu imamo 820, ako se ne varam, obeležena parking mesta. To je ulično parkiranje i obeležena parking mesta na trotoarima. Imamo još 250 parking mesta, tu su izdvojeni parking prostori, znači to je parking garaža iza hotela Vranje, parking garaža Tekija dole, glavni parking, kako ga mi zovemo, to je kod Rodne pijace, novi parking kod Narodne biblioteke preprošle godine koji je pušten u rad i parking u Dunavsku ulici. Od tih 850 parking mesta na uličnom parkiranju, da tako nazovem. Mi imamo negde 50 parking mesta koje su prva zona, to je sam uži centar grada. Dali smo sada zahtev da to malo proširimo, na primjer, cela ulica Kralja Stefana Prvovenčanog, onda Lenjinova ulica, Partizanska ulica, da to bude prva zona, da malo to izbalansiramo. Imamo situaciju da su nam okolna parkirališta, ulica Zmajovina, ulica Ivana Cankara, onda do skora je bilo i ulica Dunavska sa tim izdvojenim parkiralištem, da je popunjenost tamo parking mesta negde oko 40%, 40-50%. Opet se vraćamo na onu priču da mi hoćemo tamo gde imamo posao da završimo, da mi hoćemo na 50 metara odatle da se parkiramo. Postoje neke ideje da se to parkiranje izbaci iz samog centra grada ne ka periferiji, nego ka tim alternativnim parkiralištima gde nije toliko opterećeno.
I mislim da je to prvo potrebno ovdje da se uradi, da se sankcionišu vozači koji nepravilno parkiraju, da mi nekako smognemo snage i da uradimo još neko parking mjesto tu u samom centru grada. Možda je ovo parkiranje na ulici i da kažem onako i potrebno da se izmesti, da bi se povećao taj protok saobraćaja, ali je zato potrebno da ta izdvojena parking mjesta tipa Robna pijaca, Dunavska ulica, da dobiju neku nadgradnju, da li će to ispod zemlje, da li će to na nekom spratu da se uradi. Svaki objekat koji se radi ispod zemlje je, ja mislim, jedno 3-4 puta skuplji nego neka nadgradnja. Imali smo tu neku ideju prošle godine da smo došli dotle da je bio izvođač radova da proceni vrednost tih radova koji su bili potrebni. Bilo je u pitanju kao prekogranična saradnja sa gradom Kumanovom, bili smo tamo u obilazak, razgovarali smo sa ljudima iz grada Kumanova koji su vukli taj projekat, koji su vukli, znači, izgradnju tog parkirališta na sprat, montažni objekat. Procenjena vrednost bi bila negdje između 250 i 300 hiljada evra za glavni parking na nekih 1000-1100 kvadrata. To je nekih 60-ak parking mjesta. Međutim, stali smo. Ne znam iz kog razloga. Stali smo, da li će to da se pokrene sljedeće godine, stvarno ne znam. Ove godine planirao sam da malo to aktiviram, ali ono virusno vreme i dalje vanredna situacija. Sve nas je usporilo, da. Znači, sve je to malo poremetilo i naše planove, i planove kao i planove svih. Tako da nadam se da ćemo u dogledno vreme da imamo tu neku nadgradnju u samom centru grada, da još neki tako prostor, neku javnu površinu koja je trenutno zapuštena, da preuredimo. Imamo, na primjer, kod Zelene pijace, Bujkovski most, znači imamo onaj novi parking prostor koji, eto, završava posao. A bez obzira taj prostor tu parking postoji, međutim, ljudi opet se parkiraju na onom trotoaru koji je pored Zelene pijace, opet je on, ili na sam ulazu u pijacu, opet je to ona kultura o kojoj smo malo čas pričali. Ja se zaista nadam da ćemo uspjeti da ćemo krenuti malo više da razmišljamo i o drugim vozačima, ne samo lično nama. Da, pa evo kad sam krenuo ovdje kod vas, znači prošao sam pored tog parkinga, tamo je trenutno neki 5 ili 6 automobila parkirano, ali je zato ona Makedonska ulica iznad parking prostora prepuna, znači sa leve i sa desne strane su parkirana nepravilno vozila. Postoji taj neki prostor od 2,5-3 metra po sredini ulice gdje ljudi, znači, idu. Ta ulica je dvosmjerna, znači mora čovjek da proceni da li da krene kroz ulicu, ako odozgo neko krene, već ne mogu da se mimo iđu. Onda tu su ulice, ova Bosanska ulica koja je isto opterećena. Tu smo dali predlog da eto, od proleća natamo da uradimo bar jedno 20-ak parking mjesta da se ta ulica asfaltira, pošto je to vlasništvo grada Vranja. Postoji tu neka, da kažem, u okviru te parcele neki prostor širi onako gdje možemo da obeležimo. Da li će to upravno na saobraćaj ili upravno na saobraćajnicu ili paralelno da bude obeleženo, da jednostavno izađe geometar, da nam da te skice, da mi damo to projektantskoj kući da ona to smisli. I opet kažem, iz sopstvenih sredstava negdje sljedeće godine da taj deo asfaltiramo, da uredimo, da osvetlimo, normalno da uvedemo naplatu parkiranja, jer to je samo, kao što mi zovemo centar grada, dole kod nove pošte, ipak i centar grada, tamo gdje su pijace, gdje su te prodavnice, gdje ljudi svakodnevno dolaze. Imamo postavljene stubiće duž tih ulica, sprečano je to parkiranje na trotoarima, omogućen je pešački saobraćaj, ali opet postoji potreba da se ti automobili, ta vozila koja su krenula iz nekog razloga u tu ulicu, da tu ljudi završe posao, da im se omogući negde gde mogu da parkiraju. Normalno, opet kažem, ne treba da očekujemo da ako smo krenuli, ne znam, kad toj i toj prodavnici, da mi parkiramo na 10-ak metara ispred nje ili iza nje, ili baš naspram ulaza. Jednostavno,
Svako je možda, većina ljudi je bila i u Nišu i u Beogradu. Tamo se po par kilometara pešači da bi se došlo do neke destinacije. E, mi smo ovdje malo drugačiji. Trebalo bi mi zdravije da živimo, da se krećemo što više. Baš da. Nisam vas pitala, direktore, s obzirom na ovu epidemiološku situaciju i sve ove mere koje su nam uvedene od marta mjeseca na ovamo, kako zapravo generalno funkcioniše parking servis, kako se snalazite, koliki je stepen naplate i kakav očekujete kraj godine da će biti, hoćete li sa pozitivnim poslovanjem završiti ovu godinu? Kako se snalazite? Pa ovako, marta mjeseca, znači prvi dan po uvođenju vanrednog stanja imali smo realizaciju negdje 80%. Drugog dana je već bilo 15%. Znači samo za jedan dan dok su ljudi izašli, nakupovali namirnice, vratili se kući, sutra nije bilo nikoga u gradu. Prosek realizacije za ta tri mjeseca, da kažem, je bio 17,9 ili 18%. Sa takvom realizacijom nismo bili u mogućnosti ni poreze, ni doprinose, ni plate, ni obaveze prema dobavljačima da izmirujemo. I još smo imali taj neki prvi slučaj prijave i potvrđene zaraze kod nas. Kažem, u toj nesreći sreća, da kažem da tako nazovem, da to nije sa parkinga došlo, nego je došlo iz porodice. Sreće je i što je taj čovjek znači bio toliko priseban da je bio opremljen i maskama i maskom i rukavicama, tako da nije ugrozio da kažem kolegi i koleginice. Do danas imali smo tu eto neku sreću i što kaže ne daj Bože nikome da funkcionišemo bez problema. Trenutno smo se vratili na neki 90-95% realizacije. Par dana u mjesecu onako imamo povećanu realizaciju preko te neke normalne realizacije kao u prošloj godini što je bilo. Nadam se do kraja godine da ćemo mi sve to da ispeglamo, da taj mjesec mart, april, maj da nekako kompenzujemo sada povećanim radom koje predstoji. Znači, novogodišnji praznici idu, onda idu još tu neki verski praznici, tako da uvek kada je tako nešto u pitanju imamo povećanu, da kažem, povećanu ovim posle i realizaciju. Pomoć države je bila, da kažem, ono, presudna, da nijedan čovjek ne ostane bez posla, da nijedna plata ne bude skinuta, da sve ide kako treba. Možda smo malo kasnili neki par dana, 3-4 dana sa isplatama. Možda smo, kod nas je, da kažem, ne običaj, ne pravilo, nego dogovorili smo se da plata ide dva puta mesečno, od 1. do 5. i od 15. do 20. Možda smo tamo mart, april, mesec podelili u tri rate da bude isplaćena plata, ali eto, na današnji dan obaveze neke smo dobili, da, to sam zaboravio da kažem, dobili smo pravo odlaganja, plaćanja, poreza i doprinosa zaposlenima. To kreće od aprila mjeseca sljedeće godine, znači u ratama da se to nadoknađuje. Dali smo mogućnost, ja kao direktor dao sam mogućnost svakom zaposlenom koji se plaši. Znači imamo, ja sam imao primjer da moj poslodavac nije plaćao poreze, doprinose i da sada imam problem sa tim penzionim i socijalnim osiguranjem u tom periodu. Znači ja sam dao mogućnost da mi napismeno se izjasnimo da trenutno ne plaćamo u dogovoru sa državnim institucijama, znači dali su mogućnost odlaganja i da ako je toliko nepoverljiv taj zaposleni prema rukovodstvu firme, da mu mi to i u pisanoj formi damo, da sutra ima pravo odmah da tuži i da dobije na prvom ročištu. Tako da nismo imali takvi slučajeva. Kažem, bez pomoć države je bila presudna u očuvanju poslovanja i samih zarada zaposlenih. Do kraja godine, sad smo radili treći kvartal, na primjer, finansijski izveštaj, u pozitivnom, nismo pozitivna nula, da kažem, nego
baš imamo pozitivnu realizaciju. Do kraja godine nadam se da će to da ostane na tom nivou, tako da, evo, četvrta godina poslovanja, svake godine imamo taj neki neku bonitetsku ocenu koja je sve bolja i bolja. Nikada do sada firma nije bila ni jednog minuta, ni jednog dana u blokadi, u minusu. Imamo dobru saradnju sa dobavljačima, imamo dobru saradnju sa ostalim javnim preduzećima, dobra saradnja sa gradskom upravom i osnivačem. Jednostavno, pokušavam da vodim firmu tako da što manje dosađujem drugim ljudima, jer sam ja ipak taj koji je dobio to neko poverenje da vodim preduzeće. Pa ako se sad ja non stop žalim, tražim neke savete, tražim ovo, tražim ono, pa kakav sam ja rukovodilac? Znači, ja sam tu da pomognem drugim ljudima i saradnicima da što manje opterećujemo i gradski budžet i samog gradonačelnika, kao i ostala javna preduzeća. Da, jednostavno, radim posao za koji sam plaćen, koliko mogu ispravno, dobro, pa sada to neka drugi procene. Naravno, naravno, ali lepo je čuti od vas da ipak funkcionišete dobro i da će kraj godine biti dobro. Nisam vas pitala o vašoj ingerenciji i održavanje, delatnost održavanja javne rasvete, čini mi se. I to sam samo htjela da raščistimo na samom kraju emisije. Da li je sad javna rasveta je prešla pod ingerencijom Zavoda za urbanizam? Urbanizam i izgradnja. Urbanizam i izgradnja. Pa već skoro dve godine. Negde 1. januara će da budu dve godine kako je javna rasveta prešla pod ingerenciju urbanizma i izgradnja grada Vranja. Da li smo mi mogli? Mogli smo i dalje mi da vučemo tu priču. Po meni nije bilo loše. Imali smo problema na terenu iz prethodnog perioda, veliki broj neispravnih svetiljki. Koliko smo mogli, znači dali smo svoj doprinos, došli smo do nekog procenta od 90-95% ispravnih svetiljki na teritoriji grada Vranja. Sada vidim te neke probleme koje smo mi imali, ima i sam urbanizam. Verujte, nisam vodio neku, da kažem, evidenciju ili da sam razgovarao s nekim koliko je sad neispravnih, gde su, kako su. Jednostavno, to je sad njihov posao, pa oni neka proveravaju i neka vuku tu priču dalje. Dobro. Na kraju od svakodnevnih aktivnosti, parking servis nastavlja sa obeležavanjem, je li tako? Da. To neko jesenje obeležavanje, dva obeležavanja u toku godine, na prolećno obeležavanje za tu neku letnju sezonu. Sada negde, pošto se to ishaba, obriše, imamo to neko jesenje obeležavanje koje bi trebalo do proleća da izdrži. Sada zbog ovog sistema video pauk polako sređujemo i jedan i drugi, i jedno i drugo pauk vozilo. Stari pauk ima mogućnost postavljena onog raonika za sneg. Nije to neki profesionalni, da kažem, raonik koji može da izađe na autoput ili na neku javnu saobraćajnicu. Ali eto, pripremamo se za taj zimski period, da koliko toliko održavamo mogućnost da ljudi mogu da se parkiraju svuda gde su i do sada. Taj pauk će da bude iskorišćen, znači, za to čišćenje snega i bacanje soli i rizle. Tako da, eto, polako ulazimo u taj neki zimski režim rada gde završavamo sa tim obeležavanjima, zamenama znakova, nego se sad više preorijentišemo na mogućnost što bržeg sklanjanja snežnih padavina, kako da se izrazim, sa saobraćajnica gde su nam obeležena parking mesta. Dobro, s obzirom da smo došli do kraja našeg razgovora, meni preostaje da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu. Nadam se da se vidimo kroz desetak dana da
vidimo ko će li profunkcionisati ovo pauk posudu, još jednom da rezimiramo, odnosno video pauk, još jednom da rezimiramo, oko Sokolovo i video pauk, to su dakle dva različita projekta, da. Sada će zaživeti video pauk, a oko Sokolovo u nekom doglednom vremenu. Baš da oslobodimo naše gledalce, nemojte sad sve odjednom. Ne, još jednom hvala na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Mi smo došli do samog kraja današnje emisije Puls grada. Pred nama je vikend, ja vam želim prijatan i lep vikend i vidimo se već u ponedeljak u 17 sati. Hvala na pažnji i prijatno.